Ćao ljudi, ja sam Sanja, dobrodošli na moj kanal. Lola danas nije sa mnom jer sam je ostavila u dvorištu malo da se igra. Ali danas sam spremila za vas malo drugačiji video i danas vas vodim u kuhinju. Mislim, nije drugačiji, samo želim da vam snimam malo iz ruke, da vidite kako pravim nešto što ću da vam pravim. Tako da, ostanite sa mnom. E sad, za početak, moja kuhinja je vrlo mala, evo i kesa za đubre nast, pošto nikada nisam kupila kantu i onda mi nekako lakše ovako stoji mi nad glavom i onda bacim đubre svakog dana, ne da mi stoji u kanti. I da, vrlo je onako, da se razumijem, ovaj stan nije moj, da je moj, ova kuhinja bi gorela. Ali, pošto nije moj, ne može da gori jer ja ne mogu da ulažem novac u nešto što iznajmljujem. Tako da, ja sam tako napravila neke stvari koje mi odgovaraju. Naprimjer, da stavim kačarkicu, da mi rukavice za pranje sudova vise tamo. Mesto za pranje sudova je ekstremno malo i uvek se sve tu gura i onda na kraju završimo sa sušenjem sudova ovde. Da, Nutribullet. Tu je, ubrus, tu je, peškirić za brisanje ruku, krpa, Delimano air fryer, gospode bože, hvala ti na ovome, ovo, ljudi moji, ovo. Pričat ću o tome neki drugi put, danas nećemo o tome da pričamo. Također, šta još imamo u kuhinji, tu odmah blizu, tu su neke uljičice, ovo što sam kupila jer mi je bilo preko potrebno, i od tada samo stoji ovde kao ukras. Nijednom nisam iskoristila, ali nijednom, preko potrebno mi je bilo. Bukvalno sam imala spisak, na spisku je stajala rukavica za kuhinju, nikad iskorišćena. Ovo sam već rekla, tiganji, u pitanju su teflon tiganji, dva ista, zašto? Da bi bila mnogo brže, mnogo lakše kad upalim tipa sve četiri ringle, onda pravim u isto vreme za svoje stvari. Nazad frižider koji nešto nema magneta, iskreno ja ne skupljam magnete, volim da kupujem magnete drugim ljudima, za sebe volim da ovako kačem neke sličice i tamo neki spisak, blokčić i tako, u principu, eto, gore su ove ovakve stvarčice, mislim da će mi uskoro pasti ovo. Jer ja tako pokušam da napravim da meni bude udobno, da znam tačno gde mi se šta nalazi i ja stvarno tačno znam gde mi se šta nalazi, ali u principu to izgleda kao jedan veliki haos. Ali nije! Nije haos, verujte mi. Ono što sam htjela danas jeste da vam spremam salatu sa tunjevinom. Zašto salatu sa tunjevinom? Zato što i u poslednje vreme jedem kao nenormalna. I ne mislim da je tunjevina iz konzerve nešto zdravo, ali kada nemate mnogo opcija i mnogo vremena, ovo je najbrži recept na svetu. Možemo da krenemo. Od čega krećemo? To su papuče. Ok. Ovo su namirnice koje su mi potrebne za ovu salatu. Ja ću vam svakako napisati ispod sve što sam koristila, da vam bude lakše, ali evo ovako da možete da vidite. Zelena salata, iceberg, paprika, cherry paradajz ili običan paradajz, pinjole, avokado, ovo je kapar, moje otkrovenje, maslina, kukuruz, tunjevina, so, biber i golica po želji i naravno tu će ići i maslinovo ulje i sirće. Recimo da je to to za sada. Hajde da krenem pa ću vam usput pričati. Dobro, vidite salatu, to je bitno. Prvo što radim jeste da sečem zelenu salatu i iceberg i stavljam u posudu. Posudica je inače iz Ikea i kad sam je uzimala, posetila me na nekog profesionalnog kuvara koji će sad u tome da muti nešto za kolače, tako da ovo volim da koristim jako. I iceberg salata koju možete kupiti u onoj kesici kao da bude cijela oprana, ali ovo je ovako glavica
mislim da čak i povoljnije, mi više volim tako da kupujem. I nju možete isto ovako da ili cepkate ili nožice da odredite lagodnu stvar. Nekako potiče na kupus, ali stvarno nije kupus u pitanju. I ubacujemo i to. Kao što vidite, meni za ovu salatu, evo koliko ću iskoristiti, pola ovog malog. Inače, glavica bila velika, ja koristim mislim neko vreme, tako da ovo ćemo ostaviti za neki naredni put. Papriku seckam ponekad ovako na kolutove, a ponekad te kolutiće još presečem na pola. Što da ne? Verujem da postoje lakši način za sve ovo, na primjer ovaj način. Presečete celo na pola i onda... Recimo da sam iskoristila pola paprike, onda pola mogu da iskoristim za nešto drugo ili dalje što ću da pravim tokom dana. Ubacujem cherry paradajz ili običan paradajz i ja bih da ga čak prepolovim da bude što više onako. Su masline i njih bih isto da malo ovako iseckam. Odrasla sam nekako uz one kanale za kuvanje i ne znam kako da se namestim, ovo je zaista užasno, izvinite. Ali uvijek sam gledala Jamie Olivera i tako neke ribe koje prave i onda tako rukama nešto mulje, ok, prskam okolo s ovim vodicama sa ruke. Samo još malo vam kažem nešto. I onda sam ja uvijek volila to, gledam i kao wow kako oni prstima to. Isto tako se divim kada neko prstima šminka, pa kao to potom prsta kada to razmižete, onda ono izgleda vrhunski, tako da mislim da ipak ima neke poente u tom pravljenju vašim rukama kada nešto radite, jer onda stvarno neku svoju energiju i želju da to bude dobro ubacite u hranu, mislim da se to osjeti, šta više sigurno se. Dobro, inače, ova pidžama za koju ćete me sigurno pitati, pidžama koju nosim, koja je preslatka, cijela je Snoopy, inače ja obožavam Snoopy-a i volim nije Victoria's Secret, nego Woman's Secret-u da kupujem te Snoopy donji veš i tako te stvari. Ovo, konkretno, nije iz Woman's Secret-a, ovo sam kupila kod Kineza letos. Kinezi su bili, oni tamo kod piramide, ali ne u blokovima, nego baš imaju neki kineski nešto. Kod piramide i koštao je komplet 350 dinara, ljudi moji. 350 dinara za ovo. Prelepo. Sljedeće što stavljam je avokado, ali volila bih da napravim onu guacamola sos od avokada i onda da pomešam taj sos sa tunjevim. Svi ste vidite kako. Vrlo je jednostavno. Mislim, pričam o ovome kao da ću sad vam napravim, ne znam, Ferrero Rocher, ali ovo je stvarno jednostavno. Dakle, otvaram avokado na onaj najjednostavniji mogući način. Seckam ga, otvaram. Inače, avokado je ovo jako mali i kupila sam ga u Lidlu. Ima da se kupi onako u cijeloj mrežici. Ne znam, da li kilo ili kako to ide. I stvarno je lep. I vadim ovako ovu unutrašnjost kašikom, kao što vidite. Neću stavljati limun sad ovdje, zato što će ići sir će u salatu, pa da bi ne bi bilo onako previše. Samo ćemo da izmiješamo i da stavimo so i biber. Da se vidite kako to ja radim. Ovo ne radim prstima, da se razumemo, ovo se radi viljuškom. Thank you.
napisala, ja bih inače ovo stavila limun i tako mi je avokado omiljen, ali ovaj put, kažem vam, ne želim to da radim, već želim da sve ovo prebacim u ovaj ovde tanjirice. Evo, kao što vidite, ovde sam odvojila, ovde čuvam stvari koje mi trebaju za posle možda, a ovde ubacujem đubre. Prosto morate se snalaziti da budete što efikasniji. Dakle, to je unutra. I sada ću da stavim tunjevinu. Tunjevina koju koristim trenutno je ova Rio Mare. Ok, obrnula sam je. Rio Mare sa maslinovim uljem. E sada, vjerojatno će biti komentara video snoba. Koristi samo Rio Mare, najskuplju tunjevinu. Ali kada već jedete tunjevinu, mislim, što se mene tiče, ne jedem meso, jedem ribu, mislim, retko jako jedem ribu, ali ovaj, na primer, u ovom je drago da dam pare, samo zato što mi je ukusno. Ja uopšte nisam bila izbirljiva što se tiče tunjevine, jela sam onu premija u Salamuri i bila mi je odlična, sve dok jednom trenutku nisam ovaj, kupila premiju neke, slučajno sam uzela neke komadiće možda, i onda mi se smučila i onda nisam mogla da jedem tunjevinu neko vreme i posle toga sam se vratila sa ovom tunjevinom, tako da mislim da je stvar ukusa. Apsolutno mislim da je premija tunjevina odlična, samo prosto ako imate taj problem da vam se nešto zgadi u nekom trenutku zbog nečega, menjajte. I to sam i uradila. Sljedeće što stavljam jeste kapar. Ja ne znam, uopšte ne znam šta je ovo, neka biljka u pitanju. Pupoljci kapra u slanom rastvoru, znači ja se biljka svakako, nisam se bavila ovim. Jako mu je specifičan ukus, morate da probate, ali u hrani, ovako samo po sebi uopšte nije ukusno, ali kad je sa nekom, na primjer, ribom, prelepo je. Ja sam nekoliko puta jela i onda sam, nisam znala ošte šta je, onda sam tražila u meniju šta ima u ovome, šta je ovo. I našla sam i ovo sam kupila u Maxiju i zaista dugo traje teglica, jer toga stavite samo onako malo pospete. Evo, na ovaj način, ja obično uzmem ovako bilješkicu i onda taman procedite, pošto sam u tom nekom sosu, odnosno ne u sosu nego u ovoj vodi. Jao, znači ljudi buše dok ja snimam, izvinite. Dakle, stižemo u završnu fazu ovog recepta. Ovde sam seckala povrće i ubacila, ovde je avokado sa tunjevinom i kaparom. I ono što radim jeste, stavljam maslinovo ulje i jabukovo sirće u salatu i zatim prebacujem jedno u drugo. Za kraj kukuruz, pinjole, jao, dobro, pinjole, koje sam inače prethodno propržila malo na tiganju, ali bez ulja, znači samo sam ih onako malo pecnula, što se kaže, ali ne morate, možete i da ne radite to. I stavit ćemo malo golice. I onda dobijamo ovu lepoticu. Možete da ovako izmešate, možete i da to ne radite. U svakom slučaju, to je finalni proizvod. Ako želite da dodate još malo soli i bibera, to već kako ko voli, ali za mene je ovo savršeno. Ja, na primjer, da serviram nekom drugom, sigurno bi servirala u nekoj lepoj ćasici, ali meni je okej ovo. Da li će ikada prestati komšije da buše, da li će ikada prestati? Neće, verovatno. Ljudi, to bi bilo to za danas. Nadam se da vam se svideo ovaj recept koji ću sada da jedem.
koji izgleda prelepo i preukusno. I zato što mi komšije buše nešto kao i obično, ne mogu mnogo da pričam jer ovo zaista nema smisla. Tako da, ono što imam da vam kažem jeste... hvala vam ljudi što ste gledali video i nadam se da ćete da lajkujete ako vam se sviđa. Mislim, ne morate baš da dislajkujete ako vam se ne sviđa, ali ako baš morate, okej. Okay. Nisam rekla nešto što mislim da je jako bitno. A to je da perete ruke. Šta god da pravite, perite ruke, molim vas. Predsednik je apelovao. Saberite se, stvarno, perite ruke, mislim, nema veze sa koronom, perite ruke kad ideš u WC i kad se vraćaš iz WC-a. I eto, to je to. Idem da jedem, ljudi. Mua. Vidimo se nekom sledećem prilikom, nadam se što pre. Ćao!